Sad. Ma gdje sam ga ostavio? Donio sam ga, ma sam mi je čini mi se bio u ruci. Zdravo, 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 mlado. Zdravo. Pa ti još nisi napisao zadatak, šta to radiš? Pa još je. On još nije završio zadatak. Evo, sad ću ja. Sedite vi. Pa sad radiš? Šta još imaš? Ma gotov sam, samo tražim razgovore časova. Sigurno sam ga ostavio u kuhinji. Sedite vi, samo da pogledam kuhinju. Hajde Božu. Nemojmo rasprede. Hej, Vlado! Vrlo rasprede djeca. Kako da mu shvatiti ovo rasprede? Baš je prso. Se ne prati, hajde da mu zna da mu stavljamo ispod kavu. Nemoj tu, stavi pod cijeli. Hajde da ga vratim u kuću. Šta ceo dan da ga traži raspored? Neću, dajte mu ga pa da se igramo još jednom. Ne, hajde da ćemo ga. To je ovako. Kako se? Ne, ne, ne. Zašto je važno da ga sada tražiš? Uostalom, zar ti ne znaš napamet koje časove imaš? Zar ne znaš da zapamtiš? Ali ovo je novi raspored, baš nisam. Ma daj, nemoj da se udjeli. Vidim tu sliku već 300 puta. Da ti se ne sviđa, to je naša stara slika. Kao da je nikad nisam vidao časno je. Zaista je lepa ta slika. O, kako je lepa ta slika. Vi ste ludi, vidjeli ste tu sliku već 300 puta. Da vam se ne sviđa. Hajde da se kupamo. Kažete po kupanju u reci. U februaru kad je hladni, ne mogu kupanje u reci. Smatram da se to nije raspored. Jeli Vlado, imaš li ti klizačke? Ima. Šta ti je? Znaš da imaš klizačke i vi imate. Mislim da je samo što sam nožio da nisi možda da je malo više strašno bati. Ne, ima mi da zašto? Onda, djeco, brzo klizaj.